körperlich noch so viel aufholen kann. Nemojte mi upustiti ništa. Baš ste zgodni. Nemojte mi ništa upustiti, nije sad kad mi dođu neki Francuzi i Japanci pa ih hoću sad. Pa Japanci su nam da će doći. Evo, Japanci ti nisu evo. Malo geografija šteka, a? Treša snimajte, dozvijek. Pa napokon je rekao nešto pozitivno, ja ne vjerujem. Ali nije zadovoljan sa startnim vlogom, to je jedino. Niko nije, užas. Užas, katastrofa, baš. Odmah doma u Zagreb. Odmah.